Kad je najveći problem nekad u nekim vremenima bila muzika za misli, kako bi se sad osjećali da samo ti Rebellions budu problem, ali ovo Niko kao ja je prava ideja da Niko kao ja u ovom trenutku je da imam prave sagovornike i da pričam na prave teme. Ana Selak, moja gošća. Zašto kao ako? Prvo, zato što... Evo, zdravo. Zdravo ti i zdravo ti. Koji si mesec? Sedmi mesec. Evo si, svi kada vide sada trudnu ženu, kaže, ja, divna situacija. Reci nam, kakva je situacija? Sedmi mesec, ti i tvoj posao. Pa, fantastično. Fantastično. Da. Ja sam bila razmažena onako u detinjstvu, nekako preseklo se, tako da, lično jeste, da. I smatram da je baš privilegija kada mogu ovako da se osjećam i da radim i da mi ne smeta. I to mi je fantastično. Ja mislim da će dečak ili devojčica? Izvinja, smijem da pitam. Dečak, kako ne. E pa tvoj bata će imati mamu sa najumilnijim glasom. Sigurna sam, da. Ne znam kako će izgledati situacija kad budeš trebala da podvikneš. Ne mogu da te zamislim u toj situaciji, ali... Ja uvek govorim, nije stvar u intenzitetu glasa, nego u onome što mi govorimo. Tako da, da. Da. Ajde ti i ja sada moramo još malo o tim ružnim temama, ali ružnim temama sa ciljem da nekako vidimo jesmo li negde stigli i da li smo neke situacije predupredili. I samo još jednom da vratimo na to moje poimanje stvari. Je li više ovakvih slučajeva sada ili samo smo tu skloni brže da ih zabeležimo, slobodniji smo da ih prijavimo i slobodniji smo da izađemo u javnost sa tim. E, sve se to dešava. I ljudi koji nekako u neskladu sa svojom umnom pozicijom daju sebi za pravo da startuju maloletnike, da nekako budeš vrlo okrutan i bezobrazan prema svojim pretpostavljenima kao što su nastavnici i profesori, a potom i nastavnici i profesori koji nisu, ali pričat ćemo o toj situaciji, interesujem da li je izvučeno iz konteksta. To mi jako izvuče. Ajmo prvo ovaj slučaj iz autobusa. Muškarac 47 godina, uhapšen zbog sumnje da je autobus na liniji 45 dodirivao maloletnik. Jeste. Moj stav, i nemam dilemu što se njega tiče, a to je da ne samo da više govorimo na ovu temu, nego da zaista ta tema jeste zastupljenija. Zašto? Ova krivična dela su uneta u naše zakonodavstvo 2017. godine. Zašto su uneta? Zato što su prepoznata kao društveno opasno ponašanje. To što ih nije bilo ranije, to samo znači da to nije bilo na tom nivou, te ga nije trebalo inkriminisati. Jasno. Čim smo ga uveli, znači da smo prepoznali da toga ima više. I svakako da ima više. I moja praksa pokazuje da ima više. Ja ovo ne vidim kao lošu temu, mada opet kažem u mojoj profesiji nema lakih tema, ali ja ovo gledam sa jednog aspekta. Za polno uznemiravanje imam nekoliko slučajeva u kancelariji za koje znam da ne bi došlo do procesuiranja, da nismo govorili u medijima i da škole i roditelji nisu prepoznali to kao tako inkriminisano ponašanje. Tako da smatram da smo na taj način doprineli tome da dođe do prepoznavanja, pa na kraju i do procesuiranja. Znaš da postoje gledoci koji sad često kada se ove teme nabavljaju, opet ove teške teme, iz tog ugla sam samo rekao, ali sam potpuno svestan da ovo što si rekla, da što više pričamo o tome, s time će slobodnije neko da se ophodi prema situaciji nezavidnoj u kojoj se neđe kaže da, ja sam to, evo, to je taj. I nije do mene. Dobro, nije do mene. Nije do mene i nema moje krivice, nego se to prosto dešava. Tako da jeste to važan. Ajde da vidimo sad to, šta je to kad je zakon u pitanju? Koje su zakonske olakšice da ako jednom ukažemo na tako jednu stvar, da to se više ne desi? Konkretno ovaj slučaj sa čovjekom 47 godina govori prilog tome da nije prvi put da se dešava, da se desilo, da je bilo neke zakonske sankcije nedovoljne i on eto ga ponovo u istoj situaciji sa novim maloletnikom. Da, neko bi rekao kazne su blage pa se opet desilo. Ali ne mora da znači, zato što svaka kazna deluje individualno prema učiniocu krivičnog dela. Nekome može da bude dovoljno jednom, nekome neće biti 100 puta da bude osuđen. Tako da ne mora da znači. U ovom konkretnom slučaju jeste bilo polno uznemiravanje i jeste povećan broj tih starijih lica koja nekako oštećene nađu u maloletnoj deci. Tako da mi na taj način moramo da štitimo decu tako što ćemo kao što su
ljudi iz autobusa reagovali na takvo ponašanje. Oni su ga zapravo prepoznali. A ne bi ga prepoznali, Boško, da nisu čuli kod tebe, na drugim medijima i slično. U to sam apsolutno sigurna, zato što niko od nas ne uzme krivični zakonik i pogleda, član 182a, to je inkriminisano i ne. Nego na ovaj način, podizanjem svesti, mi dolazimo do toga da i na taj način štitimo decu. Šta bi ti sad rekla u tvom znanju i u tvom iskustvu? Drugi put se ponavlja. I drugi put isto činjenje. Koja misliš ti da zakonska regulativa mora ovde da bude po sredi? Da, sigurno će da bude strožija zaprećena kazna. Ako je bio osuđen možda i na uslovnu osudu, on će sada otići u kazneno-popravni zavod. Ako je bio prethodno osuđen na godinu dana, ovaj put će biti godinu i po. Tako da i samo prijavljivanje i tog višestrukog povratnika znači, jer on neće biti osuđen blaženo što je bio prethodni put. E sad da te pitam nešto, spominje se 15 godina. Dobro. Znaš ti da... Mogu na ti, molim te, sad mi to, da nekako u našem svetu tu se raspravlja, a sad ne u ovom slučaju, ne u ovom slučaju, ali u drugim, devojčica, devojka, pa kaže nije krivično ako je neko može sam za sebe da donese posle 14. godine. Je li 14. godina pravo vreme i kada misliš da neko i svojim pristankom može da da saglasnost da se nešto dešava? To dete je maloletno. Do 18. godine mi smo maloletni, je li tako? Jeste, a šta je sa ovih 14 godina koje piše? 14 je granica za decu koja mogu da budu učinioci krivičnih dela. Tako da to je, da li oni mogu da budu krivično odgovorni? Kod nas starostna granica za pristanak na seksualni odnos je 14. Je li to tačno ili ne? Ili je to neko pogrešno izvuko iz konteksta? Ja sam dobio ovde na papiru. Ne mora da znači. Ne mora da znači. Zašto? Zato što ti možeš da imaš i 16. Ako tvoja duševna zrelost nije na nivou 16. godine, a ti to kao laik ne možeš da znaš, zato bih ja uvek rekla nemojmo da se pravimo pametni, nego ništa ne radimo bez pristanka druge. Imala 7 ili 77 godina. Jel' tako? A najvažniji jeste pristanak kod ovih krivičnih dela protiv polnih sloboda. Jasno. I to je izuzetno bitno. Je li zakon promenio bilo kakve stavke u nalaženju situacija da mi mislimo da toga ima sve više ili je sve ostalo? Po starom, taj zakon je bio dobar, samo što se nije primenjivao. Kako ti vidiš situaciju? Nije po starom. Zašto? Zato što ovakvo ponašanje ranije nije bilo inkriminisano, a sada predstavlja krivično delo. Tako da jesmo napravili progres kao napred. Kod polnog uznemiravanja važno je i ta se dilema vodila, da li se goni po službenoj dužnosti ili po predlogu oštećenog. Za punoletna lica svakako je potrebno predlog oštećenog, ali kada se radi o deci, to se goni... Što bi značilo u svakodnevnom govoru, treba neko da prijavi. Jeste. Ne neko, nego oštećeni. Oštećeni, dobro. Mora da postoji njegov predlog za krivično gonjenje. Jasno, ovo drugo je, bez obzira na... Ukoliko njih, odnosno tužilaštvo pokreće postupak. Da, po defaultu. I to mislim da je sjajna stvar. Da se bacimo na sad druge zaostala pitanja kada su zakoni. Ovo sve što se desilo u Trsteniku je podiglo veliku buku i s pravom i po pitanju zaštite profesora, po pitanju sankcija za nedozvoljeno ponašanje učenika. Je se tu desilo bilo šta, osim što smo sad iskoristili postojeće zakone, opet sad vraćamo staro, iskoristili postojeće zakone da sankcionišemo oni koji nisu postupali po pravilu? Jasno. Ja uvek vidim, ali dobro, to je iz ugla posmatrača, ja uvek vidim da se nešto desi. Dobro. Sad neko od nas, ti ili ja, možemo da budemo nezadovoljni ishodom, ali kažem, svaki sledeći put jeste korak napred, sem ako mi ne odemo unazad. Što se tiče vršnjačkog nasilja, ja ne znam oblast koja je više, koja sadrži više podzakonskih akata od vršnjačkog nasilja, a da se oni ne implementiraju. Zašto? Jer neretko ostaje na nivou škole. Ja sam se pre godinu ili dve, kada sam prvi put imala neki slučaj vršnjačkog nasilja, ja sam se iznenadila kada su mi roditelji rekli treba mi advokat da ide sa mnom u školu. Ja takvu školu ne pamtim. Šta ćeš u školu sa advokatom? Kad u stvari škola treba da brine o tebi, škola treba da znaš šta je najbolje za tvoje dete, a i za tebe ako si roditelj. Jeste. Ali ukoliko mi naiđemo na zatvoren sistem gde se ništa ne dešava, gde roditelj poznaje direktora, nastavnika i to ostaje u nekom uskom krugu ljudi, tada se ništa ne dešava i onda ljudi angažuju advokata, ne bi li taj proces, a to jeste upravni postupak, isterao do kraja i kako bi se nešto desilo. Zato što čini mi se da mi nekako
nekako tek sada postajemo svesni. Meni nekako termin vršnjačkog nasilja i relativizuje situaciju koja se dešava. Zašto? Zato što iza tih vršnjačkih nasilja stoje ozbiljna krivična dela koja da su ta lica punoletna, ona bi završila u kazneno-popravnim zavodima. Njih olakšava samo to što nemaju neku starosnu dob i da mogu da odu da odsluže kaznu zatvora u kazneno-popravnom zavodu. Dobro, i jesi pristalica toga da određena dob nije dovoljno niska, jer se čini da nekada i sa 14, 13 godina može da budeš toliko okrutan kao i neko ko ima 18 i da tu u brutalnosti godine nisu izgovor. Da, jesam. Zašto? Juče sam baš gostovala u jednoj emisiji sa jednom psihološkinjom i ona je rekla, ja sam pre 15 godina rekla, naše društvo će da pomeri svoje granične vrednosti. Znači, mi ćemo dobijati ta devijantna ponašanja. Mi to moramo da pratimo. Mi ne možemo da se ponašamo kao da je 90-a. Eto, ja sam dete 90-ih. Znači, nije bilo ovakvih pojava. A to je bilo najgore, najgori period. Da, svakako. Tako da sve je uticalo, sada ne nabrajamo, svi znamo šta je uticalo na odrastanje naše dece. Tako da, ali u krivičnom postupku... A šta ti misliš lično, imaš iskustveno iz svoje prakse, šta misliš da je najviše uticalo na to devijantno ponašanje određene grupe mladih? Ja mislim da ne samo porodična situacija, mada i to velikim delom. Jeste svakako. Pa ja, evo, često se zapitam, naročito sad kad postajem roditelj, ja uvek polazim od sebe. Ja ću pogrešiti. Ako neće ni reality program, ni televizija, ja ću prva pogrešiti. Onda sve drugo je sekundarno. Primarno sam ja pogrešila ako sam detetu dala ili nisam posvetila vreme. Tako da širok je to društveni kontekst. Raduje me radna grupa koju je formirao ministar Ružić, da uključuje veći broj psihologa, pedagoga. To je veći rad. To je veći rad. Ne mogu da kažem da je do sada bilo rada u vaspitno-popravnim ustanovama. Dobro. Znači, mi očekujemo da se i ministar više pojavljuje u emisijama, da imamo više prilike da govorimo sa njim kada su ovako akutne situacije. Jeste postojalo tu neko činjenje i neke izjave, ali mislim da ga nije bilo dovoljno u medijima. Tako da očekujemo da pričamo sa njim. E sad, ajmo ovo drugo. Bilo je protest prosvetnih radnika. Oni su želeli da imaju jedan drugi status lica. Službenih lica. Službenih lica, što bi ih dovelo u situaciju da svako ko ima neko pogrešno činjenje u odnosu na njih bude krivično gonjen. I to nekako nije usvojeno. Šta ti misliš o cijeloj toj stvari? Pa, lično. Lično mislim da polazimo od pogrešne premise. A to je? Mi pokazujemo svoju nemoć time što poruka koju se šalje time što ja tražim da imam status službenog lica, to znači da ja sam u sebe ne mogu da zaštitim. A ja sam potpuno siguran da jedan profesor, nastavnik u ovom sistemu nekada u nekim situacijama nema šanse sebe da zaštiti. Pogotovo ako ne živi u većim sredinama. Ne slažem se. U učionicama mora da postoji autoritet. Jasno. Ali u iskrivljenoj stvarnosti autoritet nije ono što je nam... Meni je autoritet nije isto što nekome u njegovoj iskrivljenoj slici predstavlja autoritet. A hoće li neki bedž, uslovno rečeno, bedž službenog lica i ispraviti stvarnost? Moja koleginica kaže dok Srbi nisu počeli da plaćaju kazne za nenošenje pojasa, nisu ga ni stavljali. Tako da ja mislim da je kazneni zakonik u nekom nepristajanju na normative koji su pristojni i koji su potrebni, kazna je najuputnija stvar. Jeste, ali kazna, Boško, postoji i sada. Ti ako napadneš profesora, ti ćeš i sada da odgovaraš. Također postoji zaprećena kazna, u zavisnosti od toga šta si mu učinio. Je li tako? Jeste. Statusom službenog lica ta kazna može da se poveća. Znači, samo je razlika u visini odmerene kazne. Je li tako? I bitna razlika, a to je ono što šalje. I nije isto kad izgubiš vozačku dozvolu i kad platiš kaznu za učinjenje prekršaja. To je drastična stvar. Ali kažite, izvolite. Dobro, ali bitna stvar jeste u tome ko će da pokrene postupak. Profesori su protestovali želeći da ako dobiju status službenog lica, da ih država štiti, ukazujući da oni neće ili ne mogu trenutno sami sebe da štite. Ja da sam profesor u školi. Jeste svesni njihovih pozicija, na primjer, u manjim sredinama gde postoje lokalne kabadahije kojima niko ništa ne može. U većim gradovima to je nekako čini se sigurnije, ali negde u nekim zabitima. Mislim da nisu u istim pozicijama, samo to mislim.
Može, može da bude. Ne mogu da se pravim da sam s Marsa, svakako pije vodu to što, ali ja opet ne mogu. Ako smatram svoje dobro, svoj lični integritet ugroženim, mene taj kabadahija ne interesuje. Ja ću svoje pravo da štitim. Hrabrost, hrabrost pre svega, ipak mislim da je reč pravo u ovom. Ali evo, ajde i da poteknemo sada ovu. Je li mislite da je izvučeno iz konteksta ovo za tu učiteljicu koja je izgubila posao? A ne znam. Bila je cela priča i to je sad izbačeno u prvi plan. Verovatno treba da bude kontrapunkt, pa malo da se opet podigne atmosfera. Ona će da pozove svoje prijatelje, pa će ti prijatelji da reše problem sa, pretpostavljam, razrednim kabadahijama. I to je izašlo u javnost i u predškolsku upravu, pa je ta i takva učiteljica izgubila svoju. U kojoj situaciji to neko može i da li je? Je li to isto neka manja sredina? Sad to ne znam. Samo sam to pročitao, pa sam to dobio kao ideju da vas pitam. Svakako neke pretnje i neko mešanje odraslih i maloletne dece apsolutno ne dolaze u obzir. Ako je neko izgubio posao, on je morao da ga izgubi na zakonom zasnovan način. To znači da je učinila nešto što povređuje radnu disciplinu ili nije poštovala radnu disciplinu i zbog toga je. Ukoliko je zbog bilo čega drugog, takav otkaz bi bio nezakonit, a ono što jeste nemoralno, van prava, to jeste postupak takve osobe koja bi uključivala lica van škole da se upliću u neke školske probleme. To svakako. Često neke nezavidne situacije ne stavljaju neke ishitrene razgovore i pozicije. Ja se samo nadam da govorite u prilog tome da zakon ide u korak sa životima i da će nam nekako predstavljati jednu dobru stepenicu ka tome da budemo sigurni. Ja u mom poslu, vi u vašem, nastavnici u svojim poslovima. Kako gledate na to? Da li zakon prati savremeno društvo i savremeni svet ovog trenutka? Nikako ne može ići uporedo. Nikako. Jer prosto zakon pokriva neke životne situacije koje su se već pojavile. Jel' tako? Jasno. Ali je važno da ne kaska mnogo. Znači da ne kasni. To jeste važno. Ukoliko sada budemo reagovali što se tiče vršnjačkog nasilja, neće biti kasno. Neće biti kasno. Dobro. Sa idejom da svako iz svog domena treba da reaguje i na ono što utiče, da se neko stvori kao nasilnik i na ono što neko treba da prevenira da takve osobe učine u svojoj sredini. Jeste. Ja sam to hteo da pitam i znate šta mi se čini? Kad dobijemo ovako akutne teme na početku, kao što je ta situacija i položaj ljudi na Kosovu u nezavidnom sistemu, kada ni zakon i niko ne može da ih izmesti iz njihovih životnih sredina, a kada i u okviru toga treba da pronađu neki svoj mir i nešto da rade za sebe, onda sve drugo nam je u tom trenutku manje, a u stvari sve i ovo i to i sve druge stvari čine život svakodnevni da kakav jeste. Jeste, jeste, ravnopravno. Ali svako treba da radi svoj deo posla. Slažem se. I ovo jeste jedna nezakonita situacija što smo gledali na Kosovu. Pratila sam vaš program. Kako jedan savremena zakonska institucija ili pravna gleda na ovo što se dešava? Kosovo, da, i sa ovim da svako može... Baš me je Tonac pitao to, da li ovaj čovjek ima pravo na neku naknadu štete. Iza svake odluke mora da stoji zakonit postupak. Da, a samo da vas pitam, mi se stalno nosimo, ako je država protiv nas, pa mi ne možemo da dobijemo svoje prava, mi ćemo u Strasbourg, idemo do tamo, negde ćemo da idemo i tamo ćemo. Jel postoji način da je ovaj situacija nego kaže, pa idem do tamo? Ali onda država ne bi izgubila ni jedan spor, jel tako? A nema advokata koji nema bar jedan dobijen spor protiv države, jel tako? Tako da ne mora država uvek da bude u pravu, ali iza svake sudske odluke mora da stoji zakonit postupak. Tako da ukoliko iza ovoga stoji zakonit postupak, u šta iz ovoga iz medija sumnjamo, tu se okupila grupa ljudi koji su došli silom nešto da uzmu, sumnjam da su imali zakonitu odluku o tome. Tako da u tom smislu jeste došlo do povrede prava. Ukoliko u toj situaciji stoji zakonit postupak, tu ne možemo ništa, pravu moramo da se povinu. Ja bih volio da ima ono kadija te tuži, kadija ti sudi. Ja bih volio čak i da sam u takvoj nezavidnoj situaciji da to budete vi. Čini mi se, vaš glas mi uliva poverenje. Nadam se i lepota i žene će u stvari ovaj svet izvesti iz krize. Tako da zakon bude stalno na ceni i na poziciji da nam on svojom pravilnošću donosi odluke, ceo svet bi bio u redu. Često to nije tako. Jeste. A kada nije, to možemo da ispravimo tako što se opet pozovemo na zakon.
samo da taj međuperiod bude što lakši za onoga koji je u problemu. Eto, to nam je ideja. Hvala vam puno. Nema na čemu. Hoćemo se vidjeti još nekad do devetog. Kako nećemo. Nekad, da. I znate šta, ako posle... Ja kažem samo da ne bude advokat, pošto mu se sviđa. Ne, ako posle dečak bude na nekom mestu ovde, negde, u nekoj... Znaćete zašto je. Da, slažem se. Hvala puno.